Većina mera aktivne politike zapošljavanja se realizuje ove godine. Epidemiološka situacija nije sprečila zainteresovane, tako da i pored svih problema koje je COVID-19 doneo, veliki broj nezaposlenih kao i poslodavaca konkurisao za mere. Za mnoge su kvote ispunjene, ugovori potpisani i realizacija je u toku. Međutim, samo kod jedne mere se beleži malo interesovanje, što nije bio slučaj u ranijim godinama. To je obuka za poznatog poslodavca. Ove godine je konkurisao samo jedan poslodavac za jedno lice. Ove godine smo imali samo jednog poslodavca za jedno lice koje je obučavao i tu smo doneli odluku i taj program je u toku i realizacija je u toku. Za ostale nemamo podnetih zahteva. Prošle godine smo imali to popriličan broj, ali kažem, ne utičemo mi na to. Pretpostavljam da je i ova godina specifična što se tiče privredne aktivnosti. Negde poslodavci su sigurno u strahu, iako obuče te ljude kakva će biti realizacija kod njih tih nekih poslova, naručenih poslova, realizacije, prodaje i ostalog, tako da pretpostavljam da iz tog razloga se poslodavci ustručavaju da koriste ovu meru, što naravno sigurno neće biti slučaj sledeće godine kada sve ovo prođe ili možda se i pojavi neko pa to bude ranije. Inače, svi naši poslodavci su upućeni i znaju kakav je to program, da mi tu plaćamo sve troškove što se tiče realizacije te obuke koje ima poslodavac kroz realizaciju, da plaćamo određenu novčanu nadoknadu licima koja pohađaju tu obuku, da nadoknađujemo troškove prevoza za ta lica ukoliko ih imaju do posla. Tako da jako je povoljna, mislim, obuka i mera je vrlo značajna za poslodavce, samo za poslodavce koji imaju potrebu. Širok je spektar delatnosti gde se inače ova mera primenjuje. To su uglavnom proizvodne i uslužne delatnosti koje obavljaju poslodavci i nekada su vezani za strane investicije, za investitore koji dolaze u našu zemlju pa se bave nekom proizvodnjom koja je kod nas odavno, da kažem, bila u nekoj stagnaciji, pa sada nismo imali na evidenciji ljude koji su to radili u neko skorije vreme da bi mogli odmah da se uključe na takva radna mesta, pa smo onda pružali šansu tim poslodavcima da obuče te ljude ne samo iz tih kategorija, već ljude koji su želeli da rade ili one koji su radili u tim nekim industrijama i delatnostima koji su se bavili, kao i ti poslodavci koji su konkurisali za sredstva. Praksa je da se neiskorišćena sredstva prebacuju na druge pozicije tamo gde ima potrebe. Za sve mere i u potpunosti sve naše kvote iscrpimo. Tamo gde nije bilo interesovanja za određene mere i programe, pa su ostale nerealizovane kvote, vrši se rebalans.